Urinarne infekcije je današnja tema. Da li vam se ikada desilo da idete u toalet na svakih 10 minuta i kada obavljate malu nuždu, to jest piškite, imate osjećaj kao da se dole nalazi polomljeno staklo. Toliko pecka, boli i imate često osjećaj da morate odmah u toalet, a kada odete u toalet, jedva izađe par kapi. To može predstavljati infekciju urinarnog trakta i to uključuje, kada pričamo o celoj ovoj priči, znači svako od nas ima dva bubrega, ima cevčice koje vode urin do bešike, od bubrega, uretere, i imamo bešiku i iz bešike imamo uretru, cev koja vodi urin dalje, to jest napolje. Najčešći problem je u bešici, u smislu da to stanje nazivamo cistitis i to je jedna vrsta upale ili ti infekcija bešike. Ako se infekcija popne do bubrega, to već može da bude jako ozbiljna stvar i bakterije se obično nalaze i putuju kroz uretru, razmnože se u bešici i u nekim slučajevima mogu da nastave put naviše, što može biti jako opasno. Ovde je poenta da znate da je najčešći krivac Escherichia coli, bakterija koja normalno živi u našim crevima, ali u pogrešnom mestu postaje, problem. Zato je jako važno da znate zašto se ponekad urinarne infekcije uporno vraćaju. Jer mi imamo jedan deo, da tako kažem, koji ljudi često ne razumeju. Escherichia coli često pokušava da preživi tako što pravi faktički jednu vrstu biofilma koji je kao jedan zaštitni sloj u bešici i to onda pravi problem. Naročito kod žena, zato što one imaju, da kažem, kraći taj put koliko treba da putuje bilo šta, pa eto i ta Escherichia coli. Takođe, jedan od velikih problema ovde kod nas je taj što se često piju antibiotici onako na pamet. Rekao mi ovaj, rekao mi onaj ili ajde na brzinu da ne čekam red i tako dalje. I onda se dešava da je mnogo veća šansa da bakterije postanu rezistentne, u smislu da se adaptiraju i da postanu automatski teže za lečenje. Zato je ključ da vi uradite, i pričat ćemo danas, sve na prirodnoj bazi šta vi možete, ali postoje i situacije kada je pametno da ništa ne eksperimentišete sami, već da brzo odete kod lekara. Zato, kada pričamo o simptomima, ne ignorišete nešto od sledećeg. Znači, kada imate peckanje, bol pri mokrenju, kada imate učestalo mokrenje, naročito kada su male količine u pitanju, pa onda onu urgenciju u smislu moram odmah sad, a bešika kao da je prazna, pa onda jak pritisak, pa i jedna vrsta grčeva, bol u donjem stomaku, naročito iznad pubične kosti, pa onda mutan urin, jer normalno je da on bude negde svetlo žut i bistar. Zatim, ako osetite neprijatan miris urina, takođe, krv u urinu, pa onda temperatura da vas neka hvata, groznica, zatim bol u leđima, naročito sa strane prema bubrezima i mučnina i povraćanje. Znači, to su već simptomi koji su ozbiljni. Ako imate groznicu, na primjer, pa se to kombinuje sa bolom u leđima, naročito sa strane, pa kreće već neka mučnina, povraćanje, to više liči na infekciju bubrega. To nije čeka da prođe situacija. Zato je mnogo bitno da shvatite da, na primjer, se često dešava da osobe imaju infekciju, ali bez simptoma. I to se dešava, na primjer, kod trudnica, kod žena, na primjer, tamo kad krene već menopauza i kod osoba sa dijabetesom. Zato je bitno da se u tim grupama ljudi često rade kontrole. Kad god, da se ne čeka ne znam nija koliko vremena, meseci, godina, nego s vremena na vreme. Jer urinarnu infekciju može dobije svako. Bilo je to žena, muškarac, dete, ali žene mnogo češće. Objasnio sam već zato što je anatomija glavni razlog. Jer ženska uretra je mnogo kraća i bliža analnoj regiji gde Escherichia normalno živi. Naravno ima i drugih faktora, ali ovo je jedan od velikih. Seksualna aktivnost kod nekih žena vodi, da kažem, ka tome. To je isto jedan veliki razlog. Takođe, menopauza, kao što sam rekao, i sva stanja tu gde se dešava pad estrogena, jer automatski čini tanja, suvlja, sluznica, plus promena vaginalne flore, lakša kolonizacija svega ovog negativnog. Zato je mnogo bitno da obraćate, drage žene, da kažem, pažnju na
celo vaše, da kažem, genitalno zdravlje. Takođe, kada pričamo o trudnoći, interesantno je da hormoni plus pritisak materice plus jedna vrsta zadržavanja urina, sve to doprinosi. Kada pričamo o dijabetesu, višak glukoze u urinu hrani bakterije, a povišen šećer slabi ovu lokalnu odbranu koju prirodno imaju osobe. Takođe, nekad neki lekovi, na primjer, kao što su naročito Jardians, pa onda Forxiga i tako dalje, povećavaju šećer u urinu i povezani su sa većim rizikom infekcije urinarnog i genitalnog trakta. Znači, ali ne prekidate lek nikad samostalno, nego se ovo koristi kao razlog da higijenu i prevenciju podignete na veći nivo, a svakako pričate sa lekarom i čim se nešto dešava, kažite mu. Takođe, kada pričamo o zadržavanju mokrenja, to je isto veliki problem, pa onda kateter, jer on olakšava generalno ulaz bakterijama i da se napravi taj biofilm. Zatim, kamen u bubregu može biti veliki problem i bilo da je to obstrukcija, uvećana prostata, naročito kod muškarca kad kreće to slabije pražnjenje i ponekad ta imunosupresija u smislu hemoterapija, transplantacije, neke terapije koje obaraju imunitet, ponekad čak i porodična sklonost može da podigne, da kažem, tu sposobnost da se lakše razviju neke infekcije. Takođe, konstipacija, znači jak zatvor, zbog pritiska i generalno tog preteranog skladištanja, koje faktički je bakterijski rezervoar u crevima, sve to može da poveća rizik. Često, kada imamo osjećaj da ne možemo da ispraznimo bešiku do kraja, pa ono napinjanje i tako dalje, nekad se i to onako pokazuje kao veliki uzročnik svega ovoga. U nekim studijama je interesantno da se čak i spermicidi rizik ka većim infekcijama, tako da eto i to je interesantna stvar. Urinarne infekcije su često onako mehaničke prirode, plus kombinacija bakterija, plus uslovi u kojima se lakše lepe i rastu i nema toliko velikog razloga da brinete, zato što je bitno na vreme samo da krenete sa lečenjem. Kada se priča o dijagnostici, najjednostavnije je da se uradi test urina i često se odmah vidi šta se dešava, naročito kada se obrati pažnja da li ima možda krvi ili nekih markera infekcije, bilo da su to leukociti, nitriti i tako dalje. I znači ta urinokultura je neki zlatni standard kada se infekcije ponavljaju, a kada je komplikovano u nekim, da kažem, stanjima, često se, znači, radi i to da se vidi na šta je koja bakterija osetljiva. Znači, mnogo je važno direktno i odmah, bez nekog uvijanja, obratite lekaru da pogotovo prevenirate često vraćanje infekcije, jer ova priča se često ponavlja. Znači, šta možete da radite vi sad kod kuće u smislu prirodnih varijanti i tako dalje? Znači, deo blažih, tih nekih nekomplikovanih infekcija može da prođe bez antibiotika, ali to često može da traži duže lečenje. Ako su simptomi jaki ili imate rizične faktore, koje sam pričao gore, ili se pogoršava situacija, tada već lekar će vrlo verovatno da propiše neki antibiotik kao najbrži put do olakšanja. Znači, nisu svi antibiotici dobri za ovu priču. Lekar bira prema lokalnoj rezistenciji i idealno kulturi koja je tu. I sada tu ima puno, da kažem, vrsta, da li će to biti neki nitrofurantoin, trimetoprim, pa ne znam, sulfametaksazol i tako dalje. Ima tu puno njih. Fosfomicin, često se i on uzima, ali koji antibiotik koliko dana zavisi od tebe i od analiza. Znači, ništa na svoju ruku. Znači, neka stanja ne smete da čekate i kao još malo, već odmah da se javite lekaru. Ali, ako pričamo o tome šta možete vi da uradite kod kuće, znači, hidratacija neophodna iz prostog razloga zato što vi radite faktički razvlaživanje. I onda bakterijama je jako teže da opstanu kada se non stop dešava filtracija, kada non stop se menja njihova sredina, najprostije objašnjeno. Znači, ciljajte dovoljno tečnosti i gledajte da, naročito, i reći ću vam koje čajeve možete da koristite. Poente, što češće mokrite, mehanički vi više izbacujete bakterije. Takođe, mnogo je bitno da ne držite urin satima, u smislu neke je ljude sramota da, ne znam, traže pauzu vamo namo, ni to nije pametno. Znači, ne može tu da se sad napravi matematika koliko okvirno, ali shodno vašim potrebama idite u toalet.
naročito nakon seksa, zato što ispirate sve to tamo dole i to će značiti ako imate već zatvor, više vlakana, voća, tečnosti, jer konstipacija jako povećava rizik. Takođe, gledajte, možete da radite vežbice, Kegelove vežbice su interesantne, ima još tu, znači, za tu regiju koje mogu da pomognu. I kada pričamo o nekim kremicama koje mogu ženama da pomognu, naročito u ovom periodu tu oko menopauze, interesantno je da postoje dosta tu krema na bazi, na primjer, estrogena i tako dalje, koje mogu da pomognu i da smanje učestalost tih infekcija, jer se popravlja sluznica, vaginalna flora i automatski je sve bolje. Takođe, kada pričamo o dijabetesu, znači ishrana je ključ, koliko i šta jedete, a takođe kada pričamo o tome šta možete da uradite na prirodnoj bazi, znači brusnica je interesantna i često se pominje kao preventiva, ali sok često nema dovoljnu koncentraciju i ima vrlo verovatno šećer, naročito ako uzimate onu kandiranu varijantu, i onda kada je već fokus na tome, bolje da uzmete koncentrovan suplement sa jasno navedenim, da kažem, komponentama, naročito proantocijanidima, koji su veoma dobri u celoj ovoj priči, i onda tome kad se dodaju, na primjer, probiotici, mogu da budu jako korisni, pogotovo kad se uzimaju antibiotici. Nisu oni nešto mnogo čarobni, ali kao dopuna su jako dobri. Takođe, vitamin C je bitno da se podigne, naročito iz ishrane. A ako već ne može iz ishrane, gledajte onda, znači, neke kvalitetnije suplemente. I kada pričamo o nekim ovako stvarima koje imate sigurno u kuhinji, beli luk ima antimikrobna svojstva, može biti podrška, dobra podrška ishrani. Takođe, jedan od suplemenata koji je, da kažem, ako zaživeo zadnjih godina, je demanoza, koja je interesantna zato što naročito se obračunava dobro sa Escherichium coli. Karom da vidite, znači samo očekivanja da budu neka realna. Takođe, origano ulje, timijan, oni su jako dobri jer imaju ta antimikrobna svojstva, ali znači tu postoje jasni protokoli kada, koliko i ko sme, ko ne sme da koristi. To nije standardna zamena, znači, za antibiotik, kad imate jaku infekciju, već jednostavno možda kod tih nekih onako blažih varijanti. Takođe, kada pričamo šta je jak diuretik iz oblasti ishrane, znači špargla se jako dobro pokazala, pa, na primjer, onako neke tradicionalne varijante, listovi maslačka, pa često ti elektroliti, da tako kažem, na primjer iz citrata, znači su jako dobri, jer je ideja da protok urina bude uvek u jednoj meri, znači da ne preterate ni sa nekim suplementima i tako dalje. Kada pričamo o čajevima, Institut Josif Pančić ima jako dobre te kombinacije čaja, u smislu posebno za decu, za trudnice, za odrasle osobe, eto, česte infekcije. Uva se često koristi, onda origano, pa onda imate, na primjer, brezu, peršun, rastavić, ima tu još puno, na primjer, kombinacija rtanski čaj, majčina dušica, zečji trn, timijan, ima još nekih, vranilova trava, na primjer, isto, medveđe grožđe, ali tu već imate lepe kombinacije, bitno je samo da farmaceutu objasnite šta vi sve imate od vaših nekih stvari, u smislu šta pijete možda od terapije i tako dalje, kako bi vam on izabrao od nekih ovih svih kombinacija najbolju opciju. I imate sad tu neke varijante, možete da one tople kupke, nekom to isto prija, na primjer, i to je interesantno, nekih 10-15 minuta, čisto samo da se potopi taj karlični deo, da kažem, to ispiranje i tako dalje, ima i tu nekih kombinacija, tipa soda bikarbona, pa onda par kapi nekog možda ulja i tako dalje, ali, znači, bitna je ta higijena, ali, kažem, to sve zavisno od stanja. Čim ste možda trudne, otvorena neka ranica, sumnjate na težu infekciju, preskočite ove neke kombinacije od lekara. Što ponavlja, na primjer, 2 ili više puta u 6 meseci, to je, znači, već signal da vi nešto pogrešno radite kontinuirano. Znači, znajte da nije to tek se pojavilo. Bitno je da se to provere, svi faktori rizika, tura, urina, dodatne analize, preventivni plan, da se vidi i da sve to, eto, vi znate šta i kako da radite. Sada, eto, napišite baš u komentarima, hoću, eto, i da čujem od vas šta vi radite, koji su vam dobri saveti, da li vam nešto više manje pomaže konkretno, kako izgledaju, da kažem, te infekcije kod vas, u smislu koji su simptomi najgori, najteži po vas, šta smatrate da je najveći okidač, da li je to možda stres, da li je možda posle seksualnog odnosa, slab unos vode,
menopauza, loša možda ishrana, dijabetes, nešto skroz deseto. I eto, koji su po vama prvi alarmi kad već treba da krenete nešto da radite da bi prevenirali teža stanja, jer znači će to nekome da pročita. Tako da eto, ako vam je ovo bilo korisno, kako možete da mi date podršku, znači lajkujte video, podelite nekome ko stalno muku muči sa ovom temom, kliknite ovo dugmence subscribe, to je potpuno besplatno, upalite ono zvonce malo, čisto da vam stižu obaveštenja kad god izbacim neki video, da bi eto među prvima i pogledali. I eto, ono što ja uvek volim da kažem, ovde smo da razmenjujemo informacije, tako da eto, pišite u komentarima i radujem se susretu sa vama u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav od mene!